ciljem povećanja bezbednosti sugrađana opština Voždovac u okviru akcije Sigurno je bezbedno poklanja 45 kaciga motociklistima. Na ovaj način želimo da istaknemo koliko je važno da građani koriste zaštitnu opremu u saobraćaju, kaže predsjednik te opštine Aleksandar Savić. On ističe da je neophodno da i najmlađi nauče kako da se ponašaju u saobraćaju i da opština nastavlja da oslušuje potrebe građana. Prekoče je na našem sajtu bilo objavljeno i prvih 45 ljudi koji su se prijavili danas će dobiti te kacige ovde na našem platovu uz obavezu da dovezu svoje motore da nas uvere da su stvarno korisnici da koriste te uređaje. Tako da mislim da je ovo jako bitna stvar za sve naše građane. Mi ćemo ovu akciju da sprovodimo i dalje. Jako je bitno da smo se posvetili našim školama, da ćemo raditi zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova na ovoj novoj akciji da edukujemo našu decu. Podelit ćemo i određenu količinu ovih pažljivka, kako ga oni nazivaju, knjige koja obučava našu decu kako da se kreću u saobraćaju.